Dao bih ti bubreg, rečenica koja znači empatiju, ljubav i privrženost. Ipak, 2000 ljudi ostaje bez organa koji život znači jer donora nema. Sa nama su Ivana Jović iz Udruženja Donorstvo je herojstvo i Jelena Veljković, pacijentkinja na listi čekanja za transplantaciju. Dobrodošli. Dobrima, došli. Hvala što pričate ovako životno važnim temama. I evo povod. Mislim, uvek je povod, ali konkretno danas se obeležava Evropski dan donora i ove godine statistika pokazuje samo 22 donora u Srbiji. Samo 22 kadaverične transplantacije, 5 donora. Samo 5 donora. Tih 5 je zapravo bilo iz porodice, članovi porodice. Ne, to kadaverične, to su preminuli. Da, ali sam razumela, od toga 5 je... su kadaverični, a vi ostali su bili članovi. Ne, tih 22 su samo od preminulog donora. Znači, sve ukupno je možda bilo 30 sa živim transplantacijama, kako kažemo. I evo, kakav ste vi to cilj postavili danas? Pa mi, Evropski dan donora se već 30. godina obeležava u Evropskoj uniji. Cilj je pre svega da se nekako iskaže zahvalnost i porodicama koje su dale saglasnost da se organi njihovih najmilijih doniraju ili živim donorima, ali i lekarima da se podigne svest o važnosti ove teme. Tako da smo mi hteli da pošaljemo tu snažnu poruku da jedna odluka može mnogo života da spasi s jedne strane, a s druge strane mi nekako i svaki dan, da kažemo, govorimo i radimo na unapređenje, da kažemo, transplantacionog sistema u Srbiji. Da, i ovih 30, jer je to poražavajuća statistika? Mi smo bukvalno na začelju u Evropi i u svetu, da kažem, po broju urađenih transplantacija. U Hrvatskoj od početka godine urađeno je 176 kadaveričnih s preminulog donora transplantacija. Oni imaju daleko manji broj stanovnika od nas. Mislim, uvek sad tako neke, da kažem, paralele prave sa sličnim zemljama po broju stanovnika. I mi iz godine u godinu stalno ponavljamo to jedno te isto. Nema dovoljno donora. Stalno nema donora. Mi imamo dovoljno prostora da pričamo o tome, a negde ljudi, zbog čega mislite da su ljudi malo zainteresovani za te stvari? Mi smo zapravo, odnosno Ipsos je za nas uradio istraživanje stavovi građana Srbije o doniranju organa u Srbiji i zapravo je ono što je zanimljivo da 82% ljudi nema ništa protiv doniranja organa da bi dali tu saglasnost. Međutim, oni ljudi koji, da kažem, ne žele potencijalno da budu donori, ono što ih najviše plaše na prvo mesto je nepoverenje u sistem, a drugo smatraju da im verski razlozi, verske zajednice, to nije u skladu sa njihovom verom. Tako da mi svakako se, da kažem, zajedno s donosiocima odluka radimo na tom poverenju u sistem, pre svega kroz donošenje izmene i dopuna zakona, jer mi imamo 3 godine problem sa zakonom. To je automatski neko nepoverenje, da kažem, stvara u ljudima. I ono ne jenjava iz godine u godinu. Tako je, zloša ka gore. Jelena, vi bolujete od hronične bolesti bubrega 5. stepena. Od maja 2022. uključeni ste u program hemodijalize. Šta to znači za vaš život u ovom trenutku? Znate kako, vi ste u suštini u startu sprečeni da obavljate normalno, da funkcionišete u životu. S obzirom da 3 puta nedeljno idem na dijalizu, 4 sata provodim tamo, znači, meni svaki drugi dan vezan za tu bolnicu. Ne mogu da otputujem negde ako želim ili da ne mogu da radim pre svega normalno. Imam i 2 deteta, ne mogu ni njima da se posvetim kako treba, isključivo zbog toga. I to traje od vaše 12. godine? Pa da. Generalno ja sam ceo život, s obzirom da je to nasledno s majčine strane, taj Alport sindrom, celog života sam, ja da kažem, bolesna, s tim što držala sam to nekako pod kontrolom. Posle 2021. posle preležanog COVID-a počele su komplikacije što se mog zdravlja tiče i kad ste već i rekli sa dijalizom sam počela, više nije bilo povratka. Psihički je to vrlo opterećujuće. Naravno. I gde negde postoji neka izvesnost po tom pitanju? Vama je neophodna transplantacija, je li tako? Pa u suštini to mi je jedini lek. Dijaliza me samo održava u životu. A kada govorimo o vašim članovima porodice, oni nisu mogli da budu donori? Ne. Otac je dijabetičar, a majka, kao što ste čuli, nasledno je to sa njene strane, tako da je i ona na dijalizi. Tako da ja ovde u Srbiji zaista ne mogu da sa živog donora dobijem organ. Koja je jedina onda šansa? Pa kadaverična transplantacija. Već 6 meseci sam na listi čekanja. Imala sam pre 2 meseca i taj jedan poziv, što kažu najvažniji poziv. I...
eto, malo je falilo. Bilo je tu nekih komplikacija što se mog zdravlja tiče, druga osoba je dobila, ja sam naravno srećna zbog nje, ali meni ostaje da čekam i dalje. A kada govorimo o toj kadaveričnoj transplantaciji, mislite na operaciju ovde u Srbiji ili u inostranstvu? Pa, pre svega mislim ovde u Srbiji. Ja sam, kažem vam, na listi i iskreno se nadam da će to biti ovde urađeno. S druge strane, morala sam da okušam sreću i na drugom mestu, i na inostranstvu. U pitanju je Belorusija, gde je i Ivana uradila transplantaciju. Da. Vi ste, Ivana, evo, kao što kaže Jelena, ovu bitku prošli. Dakle, pre tri godine ste u stvari čekali bubreg, onda ste imali operaciju u Belorusiji. I sad, da li je isto to bio? Koliko ste dugo čekali? Ja sam ovde bila 2,5 godine na liste čekanja. Bila sam 2,5 godine na hemodijalizi s malim detetom, sa poslom, sa punim radnim vremenom, sa udruženjem koje ujedno jeste da stvarno oduzima vreme i onako umoran si posle svih tih obaveza, ali s druge strane te, da kažem, ova borba je nekako smislena i puni energijom. Tako da je to podrška za Jelenu i sve pacijente koje skupljaju sredstva. Verujem da će Jelena posle ponoviti svoj broj, jer ona stvarno duže vreme skuplja i podrška nekako svih ljudi bi joj jako značila. Jeste, ta operacija u inostranstvu košta. Napravit ćemo sada kratku pauzu. Stefan Petrović je sin čoveka koji je preminuo pre nego što je dočekao transplantaciju jetre. Dakle, moja priča počinje 2017. godine kada je moj otac nesrećnim slučajem pao sa gradilišta i tada počinju brojni zdravstveni problemi i slezina žučna kesa. Na kraju je stradala i jetra. On je od februara prošle godine na listi za transplantaciju jetre u Kliničkom centru Srbije bio. Nažalost, njegovo telo se borilo godinama od 2017. do avgusta 2024. To je punih 7 godina. Nažalost, on nije uspeo da dočeka da, kojim smo se svi nadali. Taj moment u kojem njega stavljaju na listu za transplantaciju je bio nada za čitavu moju porodicu da će moj otac pobediti opaku bolest i da će preživeti. Niko od nas ne zna kada će mu zatrebati ili krv ili organ i moja poruka je zapravo da preminula osoba čiji organ završi kod neke druge osobe, zapravo ta osoba kroz tu osobu koja je transplantirana nastavi da živi. Ja zaista posle ove situacije sa mojim ocem, posle te moje lične priče, nemam dilemu da ću u nekom momentu kada se budem pridružio svom ocu, naravno ukoliko to uslovi dozvole, da će moji organi otići kod onih kojima su najpotrebniji. Evo, čuli smo i Stefanovu priču. Pričali smo o tome da s jedne strane imamo listu čekanja ovde u Srbiji, da je to na neki način spor proces. Ljudi godinama pa i decenijama čekaju na organ. A vi ste, Ivana, se operisali u Belorusiji, ali ta operacija u inostranstvu košta. Mislim, koliko košta? Tako, mnogo. Zato što 100.000 evra košta. Zato što pored priprema, troškove transplantacije treba da imate sredstva i platite avion. Ja sam morala privatnim letom da idem jer nije bilo, da kažem, regularnih letova u trenutku kad su oni pozvali. Vi morate u roku od 12 do 15 sati da budete 1500 km daleko. Kako znate, umete da grebete rukama i nogama da stignete do tamo. Troškovi prevoda, dokumentacije, lekova, tako da je stvarno jako mnogo sredstava potrebno. Mi smo uputili inicijativu u Ministarstvu zdravlja da naši pacijenti dok su ovde situacija ne stabilizuju, pogotovo životno ugroženi pacijenti, da im se tamo omogući o trošku fonda lečenje. To je jako značajno i nekako imamo informaciju da bi u ovom mesecu ministar je trebao da ima sastanak u Belorusiji. To nadamo se i da se postigne nekakav dogovor kao što to ima Republika Srpska i Crna Gora. Mada i to je isto da bi uopšte bio kandidat za tu operaciju u inostranstvu. Ne može tek tako, nije dovoljno novac samo da se skupi. Nego koji su još parametri bitni? Tako je, moraju da se urade pripreme jer postoje bolesti koje su, da kažem, kontraindikovane. Ne možeš uraditi transplantaciju ako imaš ove, da kažem, te neke pridružene bolesti i zato se rade te pripreme, jer ti moraš da budeš maltene zdrav, osim što ti jel bubrezi ne rade, da bi mogao da eto, uradiš intervenciju. Kako onda možemo Jeleni da pomognemo? Mogu ja da kažem. Ti jesi kandidat za operaciju, sve što je potrebno da se skupi novac. Da. Da, ja sam već obradu prošla i tako da mogu. Pa u fondaciji sam Budi human. Moj broj je 1484. SMS se šalje na 3030. To verujem da svi znaju. Pa eto, koje u mogućnosti? Mene bi zaista mnogo značilo. To je jedna poruka, 200 dinara. Šta bi poručala? Zbog čega bi te značilo? Značilo bi mi da mogu da vratim svoj život normalan i zdrav, kao što je bilo ranije. Koliko je još novca ostalo da se prikupi?
Pa, ja sam skupila polovinu. Trebalo bi mi još nekih 3,5 do 4 miliona dinara u dinarima, ako pričamo. Toliko sam skoro skupila i još toliko bi mi trebalo. Ako možemo na bilo koji način da pomognemo, ponovit ću još jednom. Dakle, Budi human, fondacija 1484, sve koji, ljude dobre volje koji žele da pomognu, da pošalju SMS na 3030. Ja se stvarno nadam da ćemo mi u nekom trenutku više pričati, da ćemo zaista podići tu svest kod ljudi, da ne dolazimo u ovu situaciju da mora da se skuplja novac i da se operacije obavljaju u inostranstvu. To bi bilo dobro. I Jelena, ja ti želim da odeš, da se operiš, da budeš zdrav. Hvala. Hvala najlepše što ste bile gošće 150 minuta. Hvala.